Ivan Marinković se javio za reč u emisiji Pitanje gledalaca, čestitao Verenici rođendan, pa prokomentarisao rat Aleksandre Nikolić i Maje Marinković. Majo, nemoj ovo da radiš, da pričaš da je neko zasluženo pobedio. Pitaću te posle po čemu je to Dejan. Ovde je prosta situacija, imamo dve situacije, Jelena i Uroš i Aleks i Maja. Aleks je vrlo pametno i legalno uradila ovo, povučena delima koje je uradio njen momak. Apsolutno ima taktiku, svesno traži ovo od Maje, dobija poene napolju, rekao Ivan pa dodao. Već je u prva tri učesnika po kriterijima kojima se vodi publika. Aleks je provalila da Maja ima kratak fitilj. Dovoljno je mis prvi dan, odmah Aleks, Maja i Anita. Više Aleksandra skuplja poene nego Maja, rekao je Ivan.